Pomagam mačumi koliko mogu, ama ne mogu ni ja s vesama. Ne dostizam. Rastrzamo se i ja i brat mi jedva i ukrpimo. Ostala sam, a baš tam je umre bez penziju 40 dna pre nego mi sin dade prvo unuče. Ostarela, cel život u rabotu po njive provela. Dve krošnjice na kobilku na jedno rame, a matička na drugo pa do pladne na njivu. Kopa, sadi, prska, plevi, zagrta. Onoj što nikne, rodi i uzreje, ona ga nosi na pazarni dan u subotu, u Pirot na pijac da ga prodade ako može. Onoj što prodade, prodade, uzne nekoju paricu, zbere, kvone je prodala u krošnjicu, pa si otide kod sina Miću, bratami, bez nođe ostal u 30 godine. Oče da mu dade malko odi pazarat, da pomogne na njegi decata. Brat mi počne da se ljuti, znaje da kao ona nema doma ni za brašno. Jedva ju natera da si vrne parete, da si kupi za kuću nešto. Donese mu ona i suv piper i vasulj i luki, kompiri, kvo dom dovati i kvo ima. Dade na njegoviti onoj kvo ne je prodala, a ja kad otidem pri bratami, on mi isprati nekoj dinar za babičku tu. Te kase oni rašetuju sa spare, na a tam, a na vam. Uzne ona parete i znaje odi kugasu, al ću ti. Sa smokre oči ću ti. Nekoliko puta sam ju videla da vikam, a tekvo vikanje samo sam kod nju zaticala. Mokre voj oči, bez jedan glas. I samo je klela da si što pre umre, da si ne gleda sina u kolica kako životuje život bez nođe. Sa su je svalile godine, ostarela, nema snagu po put da odi. Ne može više u njive da seca, da raboti, tela bi ona, ama ne može. Oslabela arne, boleštine ju nalegle, odavno ima kako ne je dobro sas želudac, pijati je šamponi, ne jede ništa, dokarala ga na 30 ćila sa sve krevet. Tanka kako travica. Vetar duva kroz nju, izvetrelavo je snaga, samo šuplja koska, crna marama na belu kosu, modra, crna košuljka, šareno je leče, široka na falte, crna teška suknja sa sprestilku. Odi volnu, crne čarape i crni opanci, na nođe, tekva je bila, mislim se, cel život, sve u crno, ne zacrnila se nikad. Imala jedno crno kapuče za zimu. Uvek na naftalini dunje mirisalo, toliko ga čuvala. Puste pare, nikako da se svrnu u kuću. A trebe se dom drži, da se jede, da se plati struja za dve sijalice, porez na jednu sobu, mani, mani. Pare trebaju, a nema se. Gledam po komšiluk, ima je dan koji cel život ne rabotuva nul u ruće i cel život projde u ladovinu pod iba grenje to na vrnicu. Matičku je držal samo kad je kopal gliste i konje štipi po đubreto za pecanje. Život se nažive ponišavu u ribe sa srkme i dinamit, a sad dobil socijalnu pomoć. More vetar ti državu i zakon, a mi kvi smo, pa i mi smo čoveci. Rešim se ja, nadignem se pa u Pirotu socijalno. Od vrata do vrata, od šalter do šalter. More, mislim se, nečme vrnete i zajebavate sa svaša kavetija i oratenja pozadi šalteri, nego će mi rečete kvo mi sve trebe da zberem za socijalno. Rekoše mi oni, razbraji koliko i razbra, a oni mi napisaše po artije kvo sve trebe. Ja se vrnu u selo, pa pravu pri mačumi. De sedni, da te opravim na rabotu. Teka i teka, tova i tova, tuva i tuva, pa da zbereš artijete i da se opravljaš za socijalno. Teka i napraji, zbrak vovoj reko, predadomo tam kude men rekoše. Minu se malko vreme, na mačumi dojde rešenje i socijalno za parete. Lknu mi, sturila sam golemka mik i od men i od bratami. Ne je lknulo samo na nas, nego i na mačumi.
Česturi i teret od i grbinu. Nema više da se čine po vozovi sa skobilku i krošnjetija, pa na pijac, pa da li će je prodade ili neće, ono. Ne su goleme pare, kude goleme, ali za te kvojate po kuću će ima. Neće se maćami to prv premenjuje za izlog, te je toliko da plati za struju, da kupi oriz, zejtin, sol, šićer, da plati vozka ide do doktura, te za toliko ima. Da li me je bilo sramota za to što molim? Sramota li je što sam tražila od državu da ni pomogne? Za to li što će se raščuje po selo da mi je maćana socijalnu pomoć pored živu čerku i živog sina? Teka je, sramota me, ali me sramota od i mene samu, ne je od i druđi, za to i što ne smo ni ja ni brat mi mogli na roditelji da pomognemo sa zdve ruće, nego ovaka idemo da molimo kako prosci. Ne je mi zapravdanje, ama kod mene se dom tek prajilo, od i tri sina samo jedno preživelo, muž na teren po Bosnu i po dva meseca ne dodi. Sve je na men, sve sama, sve rabota. Brat mi u 30 godine ostade bez nođe. Nekvo se zalepi na kičmu, crno golemo, otkud deli se pa toj napraji. Teško poče da odi na jednu nogu ćopa, iskrivil se, boli, a uniž ga te kao perisaše, da više nikad na nođe ne je stanul. E pa za toj mene je sramota, odi selo, odi narod, odi komšije. Svakoj si mu kuje i živuje onaka kako umeje i kako mu je Bog zapisal. Ne me sramota odi šalteri po opštinu, odi pitovanje, molenje. Nji trebe da je sramota, državu trebe da je sram, što nije do tuva do karala, da i molim. Nego kvoču ono te kasi nije zapisano. Pod jeseniga tu i godinu porano, poče i stud. Maća mi odi onoj što vojdavu zbrala pare za drva. Dojde oktobar, nabliži se zima, pa se moj ek Stevana tuva u selo, Dionija što isekoše celu belavu, kupimo nekoliko metra drva. U narednu subotu se zbramo pri nju i se komo i se pimo i pa se s kolica nateramo u podrumče to kude do skoro beše kozata. Če prečukamo zimutu, če se ogreje babata, mislim se. Pogleđuje maću mi, a na nju milo, če civne, ama se ne smeje. Srce vo igra odi milosama ne umeje da se nasmeje. Zbrala je 74 godine i 30 čila sa sve drešljaci i turila cel život na grbinu pa ne umeje da se smeje. Celu kuću muža, dečišta držala je naruće, gledala sina kako bez nođe ostanjujena, pa zaboravila kako se čoveci smeju. I oče da ni pomogne, oče trči oko nas, zbira trešće, suva se za ceplenće. Stevanju oka da se mane odi toj, da se pomeri, če ju tresne nekoja ceplenka odi drvnikat, ne može ju dignemo posle. A ona ne znaje odi golemu radost i milost kvoda raboti. Kazujem voj da ide u ižu da zaklade oganj, da svari rećiju. Sad će mi još malko, pa če završavamo, če uleznemo da se ogrejemo. Ona onakva mlečka i savijena, samo što ne litnu. Gledam ju, čini mi se, sve bi napraila, samo još pri nju da sedimo. Već se na mali dm poče se stvinja. Gledam, arne smo drni kat namalili, če privršavamo rabotu za dnes, jutre će bude za još malko. Oti domu u sobu, a maća mi naklala šporet, nastal turila grejanu rećiju, iznela čisel piper iz zevnik, zgotvila meso u šerpu. Otkude ti mori mesoto? Pitujem ju. Kakvo otkude mi? Pa li mi njeknja Danko zakla kozutu? Pa, kada njeknja mori? Kad je toj bilo za vašar, kude si ga do sačuvala? Dzverim se. Nemaš ni frižider, ni zamrzivač. Pri deska, li ga pita i on mi reče da ima mesto u njegovijat zamrzivač. Pa za kvo si ga do sačuvala, počeda okam. Njeknjate za te ko kako sa suv lep topiš u solarče. Za kvo ne jedeš nego si se napraila kako čuma. Pa za kvo, eli mož miću da dovedu iz grad pa deteto da ima te i vi ste sa tu i ono deteto, pokazuje sa sruku na Stevana. Cel dan se čeji, cepi drva.
De mori, devojče, ne okaj po men toliko. Uzdanu, jad me što ne jede, jad me što se presavila odve, jad me što okam po nju, jad me. Dobro, dobro, de sedni sa s nas da jednemo, pa će si idemo. Trebe na praščinata da davam. Neću ja, ja sam ručala dok sam gotvila, ječte vi. More ja jeđ ili će ti ga na glavu rasipem. Podoknuju, a znajem da samo oče da ima poviše za nas. Obre, maćo moja, mislim si, dokad će me ališ i te tošeš? Ja unuče već imam, na moju se glavu injena vatalo, ej, od kada, a ti me još gledaš kako predi 50 godina i ošte sam ti ja tvoje devojče. Te kasi me i dan danas iz oka, kam te devojče? Sedemaća mi sa snasi poče da uzima. Stevan malko jednu, malko pinu, pa poče da tera klenzu sa zbabutu, a ona se smeje pa izviva. Ja ju gledam pa se pitujem, kako ne pamtim kad je zadnji put bila ovakva? Kako da voj je posljednje jedenje i posljednje smejanje unjeniti vek, pa da ne ostane dužna na ovija život? Završimo sa sjedenje, pomognu voj da zberemo od jastal, pa si pojdomo na vrnicu. Taman za minumo među Jermenkovi i Staničini, ma nema ni 100 metra. Ja se seti da sam si zaboravila ko žuvče to prima ćumi. Stevan mi ne dade da se vrtam, nego on ode, a ja ostado da ga čekam. Ma ne minu se ni minut, te ga ide trči. De se vrni, Roska padla. Ono mi samo kroz glavu nešto se vnu, ne je valjda pomisle si, ulezom u sobu, a ona na zem. Zamita sa slevu ruku, grebe sa s nokti po pato, zdigo moju na otomano, praju krvi iz usta i kazujem ju da se malko smiri, ama ona sade krklja i oče da mi nešto vrevi, držim ju za ručicu, trljam ju po obrazi, začešljujem vojkosicu sa sprsti. Ona se malko kako smiri, zatvorila oči i diše. Kvoda pravimo sada, okamoli sanitet, dzverimo se. Šlog ju udaril nema tu i lek, samo vreme čekaže. Posedemo, a maća mi kako za spas, mirila se, zaklopila oči i diše, a men strauvatil, golem stra, grudi mi se rascepuju, ne znam od kvo, ne umejem da se smirim, ne umejem da mislim od istra. Stevan reče da si idemo dom, praščinata da napojimo, pa će se posle vrnemo, dojdomo na vrnicu. Zagrejamo šporeti dok ja postoja pri svinče tija da jednu, Stevan ode u gornju malu primaću mi da vidi kako je. Brzo se vrnu i samo reče, gotova je. Ej, jadnice. Ne umeja da ti kažem ništa ubavo, maća si mi, rodila si me, izlete mi. Sram li me beše od i nju, da li nema vreme, kvo bi ne znajemo, kam po nju, a u dušu sedem, samo da ne je bolna, da možda poživi i da ju imam. Okam kako na dete oču da me razbere, ne vidi li da me jad što je ostarela, što se savila do zem, što se razbolela, što voj samo jednuš ne reko nešto umilno, da ne umejem bez nju, da mi trebe da ju volim. Ne sam ju cuknula, ne pamtim za kvo, če se posramim li pred nju ako to ju rabotim. Tijadan, kad ju saranju vamo u malečkutu sobu, nastal u sandık, milujem si u pokosicu i celivam boj čelo. I molim Boga da me ona oseti. Drta sam za slze, a rovnula bi koliko mogu. Tijed nisam se kutala od i svi i vikala kako malečko dete. Ono, te kasije. Ne dava se na nas što smo se siroma rodili da sa sreću i radost ostarejemo. Ama da neko umre zadovoljan, ne takvog ne poznavam. Samo ni lžu po knjiđete da budemo dobri, da budemo pošteni i će ima bolji život. More, kako si se rodilo, te kače si umreš.
Kako da je u onej socijalne pare turen dn, dokad će živeješ? Majci, Roksandi, Roski Rančić, 1917-1991. iz Staničenja, umjesto nadgrobnog spomenika od Milene Ranđelović, 1941-2002. ćerke njene u istom grobu sahranjene.